Dobar dan, evo mene na pauzi. Dakle, kao što znate, upravo radim writer building, dakle, online od kuće. I tako da, na pauzi sam od 1 do 1.45. I tako da imam još malo vremena nešto da pripremim, jel, pa posle da se nastavi da se učim. Uglavnom, to mi baš odgovara što sam kući i onda mogu da se organizujem i tako napravim. Jel. E sad, danas ćemo nešto na brzinu. A opet da bude, jel, zdravo. Gledali ste, imam već jedan video sa tortiljama, ali evo danas malo drugačije nešto, znači... Pa, dakle, tortilja, obrok, znači na brzinu, može kao ručak, može kao doručak, zavisi šta ubacite. Evo ovako. Samo malo. Mislim da imate sve. Uglavnom, eto, ovo će biti znači za dve tortilje. Znači, jednu ću da ostavim za Dejana, jedna je za mene. Znači, trebaju vam dve tortilje, ove su tako lepe sa lanenim semenom, znači već gotove. Ovdje imamo jednu kobasicu, onako malo nadimljenu, isečenu. Ovo je pileće bjelo meso, to ću sebi ubaciti. Ovo su znači tikvice, tri jajeta, paradajz, dva paradajza i celer lišće, dakle sveži celer ili, ma kažem, ubacite šta hoćete, ja to znači na brzinu ono, vidim šta imam u frižideru, šta bi moglo kako da izađe, možda nešto pridodam ovako samo po svojoj jeli, ideji. I to je to. E sad, mi ćemo da krenemo prvo, dakle da, prvo ćemo tikvice, znači prvo ćemo tikvice malo da kao izgrilamo. Ma da ću ja samo onako na vodi da ih kao propržim, neću dodavati ulje. Eventualno mogu malo ovog butera da dodam, jer ovaj buter, krojiter buter, on je kao u sebi već ima neke začine. Mogu malkice da dodam, pa onda posle u taj isti tiganj i jaja. Ajde, prvo ću da pripremim tikvice. Evo ga, znači dodala sam ovaj buter. Evo, kao što vidite, ovaj krojiter buter. On u sebi već imate neke začine i biljke i so, tako da ne treba da se soli. I sad malo evo da se ovaj rastopi i onda dodajem tikvice. Znači čisto onako malo neke masnoće. Pošto tikvice će da nam otpuste jeli, same vodu. I to je to, sad ih malo znači ono upržite i obavezno poklopite. E tako, dok nam se ovdje tikvice, znači, prže griluju. Evo ja ovdje imam već spremnu čorbu od tikvica isto, zelenu. Nju ću sada sklonimo, ona je već gotova. I na tu riglu ću da stavimo evo, ova kobasica da se ona izgrela. Onda ćemo brže ako radimo na dvije rigle. Uključujemo nju na 6, znači čisto onako malo da se to jeli. Evo, pripremi. Zatim u tikvice dodajte vrlo malo vode, znači. Tek onako, da kažemo, jedan butlje vode onako, da one onako još otpuste i svoj sok i zajedno sa buterom da se to sve onako polu kuva, polu prši, ajde da kažemo. I evo kobasice, bolje ovako da iseckate sve na sitno jer tortilju kada omotavate, bolje da vam je sve što sitnije, znači lakše ćete da je zamotate. Kobasica je evo već gotova. Dakle, nju možete da sklonite sa rinkle. Tikvice još jedan minut i nemamo jaja. Evo ga. Dakle, probajte sa varačom ovako, da li su tikvice odmekle? Jesu. Znači, ja sam još dodavala vode. Uzmite onako čašu vode i onda postepeno dodavite da bi one bile mekane. Da bi što pre sitno iseckajte i gotovo možemo da ovdje isručimo sve. Tako. E sad, tu pripremamo isto i jaja. Kažem, vi ne morate jaja, ja nekako volim kao kajganu da napravim. Znači isto vrlo malo butera, možete ulje, ali eto... Ovaj buter mi se pokazao, sad ga više i nemam, ali ovaj buter, krojter buter, začinski buter, kako bih ga rekla, mi se pokazao baš onako, sve u njemu imam, jeli, i soj, i začine i tako, i onda, i evo dodajemo. Sad sam ja smanjila na trojku, dakle da ne bismo, da mi ne bi buter goreo.
su domaća sa pijace i, kao što vidite, imaju tu jarko žutu boju. Znači, ja ovdje sad neću dodavati ni soli, ništa, kažem, jer taj buter sve već ima u sebi. Ako pravite sa uljem, onda, naravno, dodajte malo soli i bibera. Kajganu ili ti jaje, znači sve vrijeme ovako mešajte da vam se ne lepi za dnom, a da kad se sa buterom pravi, onda se uopšte ne lepi skoro. Tako. I ja volim da napravim mekanu, vidjet ćete, znači, do neke granice, znači da bude onako baš mekano, ne da bude previše prepržena, ukuvana, jer kako bismo rekli to. Da, evo, otprilike ovako, znači, sada sam ugasila ovaj ringlu i sada skroz od dna, ako još mešam, znači to je još dosta toplo, tako da se jaje još tu prže, ali kažem, ne ono da se, da nam budu onako kao male grudvice, nego baš ovako ja vodim. Da, vidim sada tu što sam htjela da dobijem. Otvoren mi je prozor i sigurno čujete zvuke rušenja hotela, to je svi su ga srušili, sada iznose šut. E, evo ovako, ja sad ovo više ne bi tirala, jel, ja bi ovako ostavila to. I to je to. Znači, to jest nije to. Sad krećemo da zagrevamo tortilje i onda da ih umotavamo. Evo ovako. Sad uzimamo, znači, ove tortilje. I samo je stavite na tigelj. Znači, ne morate nikakvo ulje. Ja ne dodajem. Nema potrebe. Vi ako hoćete, možete. I sada jedno 3 minuta sa svake strane da malo porumeni. Evo ga, dakle sada i drugu stranu, evo, sam okrenula. Što je važno kod tortilje? Tortilje je važno da, da imate već sve pripremljeno prvo i onda na kraju da zagrejete tortilju, jer ukoliko tako ne uradite, nećete moći lepo da je savijete i onda nije to to, jel? Tako da, prvo znači pripremite sve sastojke, sve da bude spremno i onda samo filajte tortilju i gotovo. I evo ja još pola minuta, ajmo malo i sa ove strane, još jednom, i onda drugu i krećemo. E tako, da nastavimo, znači tortilja nam je vrela sa svih strana i sad krećemo, znači prvo stavljam tikvice, tako, to, može još malo, nemoj toliko tikvice, ja volim, e tako. Onda evo stavljamo piletinu ili koje god meso imate, šta god želite. Ovo je znači moje tortilje, nego ću samo spakovati za kasnije. Jaje da ne zaboravimo. Dakle, jaje koliko god želite. Znači ja sam 3 jajeta uzela za nas dvoje, ne treba mi više. Tako. E, onda idemo paradajz. Paradajz svi volite, nevjerovatno, ako ne stavite krastavce, što ako vi želite, rukola je super, odlična je rukola. Znači paradajz je što više. Ja, već super izgleda, već je baš šareno. I evo ja imam naseckan peršun. Treba malo i sitnije čak biti, ali dobro. To mi je ostalo kad sam kuvala supu. Da li sam nešto izostavila? O, ja se nadam da nisam. Ajmo. I evo ga, znači kako savijemo? Ovako. Tako da približem. Znači ovako. I onda uzmete ili od ovog kraja ili od ovoga. Ja ću od ovoga jer mi je tako lakše. Tako. Znači to. I to je to. Dobro, nije sad nešto baš ono, jel, pici boci, ali dobro je. Evo ga ljudi, tortilja moja je gotova i ajde evo nju ću da presečem. Nju možemo da
Isječemo. Da vidite kako unutra izgleda. Evo ga. Evo ga, dakle, moj ručak je spreman za danas. I sad idem i njemu da napravim, tako da, eto, jedan brzi ručak, znači možete da ga primite vrlo, vrlo lako iz onoga što imate u frižideru. Ja sam gladna, tako da idem da jedem. Ćao se!